Dobar dan. Prvo da vas pitam kako ste? Ovde smo da razmišljamo o tome kako reagujemo i to kako reagujemo u ovom nekom trenutku koji nije uobičajeni, koji možemo slobodno da nazovemo krizom. Mnoge stvari su drugačije u odnosu na neko uobičajeno naše životno stanje, životno funkcionisanje. I s te strane, svi da smo cakom pakom u životu, ovo je trenutak kada stvarno treba da obratimo pažnju na sebe. Pre nego što uđemo u to šta ćemo pričati i o čemu treba da razmišljamo, voljela bih da vam se predstavim. Moje ime je Marija Pavić. Ja se već nekih 20 godina bavim ljudima, njihovim razvojem, unapređenjem njihovog funkcionisanja. Ono što posebno volim to je da spojim neka dva polja na kojima dosta radim, to je organizacijski rad koji mi je u poslednjih 10-15 godina onako intenzivnije prisutan i s druge strane moju ljubav, psihologiju i psihoterapiju. Voljela bih da sa vama danas podelim svoje iskustva i voljela bih da vi posebno razmišljate o svom iskustvu koje je ovde u stvari najznačajnije. Moj zadatak je da zajedno sagledamo šta su u stvari trenutno vaše psihološke potrebe. Slobodno uzmite papir i olovku i negde, ako treba, i zapišite svoje misli dok budem vam pričala o svemu ovome. Gledat ću da vam postavim što više pitanja, a vi probajte da nađete odgovore na njih. Bitno je da zajedno dođemo do tačke da razumemo da ovo trenutno stanje nije uobičajeno i da ne možemo da očekujemo da su svi oni naši mehanizmi, sve naše navike, veštine u potpunosti uklopive u trenutno stanje. Moramo da tragamo za nečemu što već možda postoji u nama ili da prigrabimo spoljašnje nekakve inpute i resurse koji nas mogu osnažiti da u stvari budemo funkcionalniji u ovom trenutku. Zato bih voljela da sagledamo šta je sve trenutno drugačije, šta nam posebno predstavlja izazov. Naravno, ove okolnosti donose i neke prilike nekima od nas, ali ti izazovi su ipak oni koji kod nas prave reakcije s kojima mi nekad i ne umemo da se nosimo. Zato ćemo gledati da analiziramo svoju reakciju, kako taj emocionalni aspekt, telesni aspekt, ponašanje i posebno naš način razmišljanja u ovoj situaciji. Voljela bih da odlučimo šta je to što želimo da bude naša reakcija u ovom trenutku i da vidimo koji su to načini da onda to i postignemo. Hajde da krenemo baš od toga što je i centralni pojam u ovom trenutku, a to je reakcija. Šta to čini našu reakciju? Vidite da ja ovde nekako zastupam stav da je naša reakcija, ljudska reakcija, celovita. Tu celinu čine neka 4 dela osnovna. Možemo da krenemo od osjećanja. Možda smo njih nekada i najsvesniji kad nas preplave. Opet postoje ljudi koji su i tekako svesni svog tela kad krene da nam ubrzano lupa srce ili da se preznojavamo, mi i tekako znamo da smo u nekom posebnom stanju, psihičkom stanju u tom trenutku. Osvrnut ćemo se na naše ponašanje, ali kao što sam već i rekla, misli će nam biti možda i centralni medij za naše bavljenje sobom u ovom trenutku. Pa da krenemo od osjećanja. Da li primećujete da ovde zapravo imamo podelu na zdrava i nezdrava osjećanja? Često ljudi poistovećuju negativna osjećanja sa nezdravim, a pozitivna osjećanja sa zdravim. Zašto to ja ovde nazivam greškom? Zato što ako bolje onako promislimo, zapravo u životu
kako bi izgledale raznorazne situacije kada mi ne bismo imali negativno osjećanje. Kada bismo stalno osjećali u svim mogućim situacijama raspon od neutralno se osjećam do sjajno se osjećam, presrećna sam. Šta bi se dešavalo kada bi pored nas stajala osoba koja nam čini nešto nažao? Složit ćete se da to nije dovoljno. Dakle, razna negativna osjećanja umeju da budu vrlo korisna za nas i zato ih zovemo zdravim. Kao što se može desiti čak i da pozitivna osjećanja budu zapravo nezdrava. Da li vam pada na pamet primer za nezdravo ili pak za zdravo osjećanje? Šta ste prvo pomislili kad sam izgovorila reč nezdravo osjećanje? Imajte na umu da većina naših emocija ima pandan zdrava i nezdrava varijanta. Evo mi ih neki primeri. Recimo, u današnje vreme ja sa klijentima najčešće nekako razgovaram na temu njihove anksioznosti u odnosu na cijelu ovu situaciju. Šta bi nam bio neki zdravi pandan nekoj generalizovanoj prekomernoj anksioznosti? Mogli bismo možda to da nazovemo obazrivost. Ući ćemo mi malo detaljnije i u ovo osjećanje za koji trenutak. Hajde da vidimo još neke od primjera. Recimo, depresija. Sigurno ste bili u kontaktu, bilo tako što ste i sami to proživeli, bilo tako što ste imali pored sebe blisku osobu koja je u nekom trenutku imala izraženo depresivno raspoloženje. I znate da u tom trenutku, u tom periodu nam se dešava da imamo prosto jednu preplavljenost emocijom koja nas blokira da funkcionišemo na raznim životnim poljima. Šta bi nam onda bio neki zdravi pandan toj depresiji? Recimo žalovanje, neka tuga u kojoj stvarno se, recimo, opraštamo sa gubitkom ili pak negde doživljavamo neki svoj neuspeh u skladu sa tim koliko nam je to nešto bilo važno. Da li ste ikada osetili bes, prekomernu ljutnju, koja je dovela do toga ili da je onda i ispoljite ka drugome i da narušite možda odnos prema toj osobi ili da je, kako mi to kažemo, progutate, zadržite nekako u sebi i zapravo naštetite sebi. Ono neko osjećanje koje nam je dato, sa kojim se mnogo bolje snalazimo u stvarnosti, to je recimo osjećanje nezadovoljstva, koje kad, malo pre sam i pomenula situaciju u kojoj nam neko čini nešto nažao, kada mi osetimo nezadovoljstvo, velika je verovatnoća da ćemo tada i reagovati sa time stani, ovo mi smeta, hajde da se dogovorimo kako ćemo drugačije. Dok kad nas preplavi bes, vrlo verovatno da to neće na najbolju komunikaciju izaći. Rekla sam da i pozitivne emocije mogu da budu isto tako i funkcionalne i disfunkcionalne, odnosno nezdrave i zdrave. Radost, zdrava, pozitivna emocija kojom ispoljavamo u stvari to neko naše unutrašnje stanje kada nam je drago što se nešto od nama dešava ili nekome nama bliskom. S druge strane, jedno posebno psihološko stanje, manitost i manično stanje, može da nas dovede u situaciju da, recimo, spiskamo sve pare koje imamo za jednu noć, ako ih imamo, ili da se ponašamo promiskuitetno, ili da istetoviramo cijelo telo, a da sutradan zapravo žalimo zbog toga. Dakle, hajmo da vidimo onda, kad sad razmišljate o nekim trenutnim okolnostima, koje su to zapravo emocije koje negde prepoznajete kod sebe? Koje su to emocije koje prepoznajete da vam donose neki višak, balast u tom nekom duševnom smislu?
Ako želite, čak zapišite sebi sve što vam dolazi kao odgovor na ovo pitanje. Sljedeći element nam je ponašanje. Vidite da i ovdje pravimo razliku između destruktivnog i konstruktivnog ponašanja. Ja sam već malo pre u opisu zdravih i nezdravih emocija i navela taj primer kako izgleda naše ponašanje, naše reagovanje, komunikacija u slučaju recimo besa i nezadovoljstva. Šta se dešava sa našim ponašanjem recimo u slučaju prekomernog straha, anksioznosti u odnosu na nekakvu obazrivost? Ali ajmo da za početak budemo načisto šta to znači destruktivno ponašanje, a šta znači konstruktivno. Razmislite u ovom trenutku, u ovom periodu, u posljednjih par nedelja koje su nekima od nas, nekima od vas, možda čak i izrazito teške, možda i spadaju i u najteže trenutke koje pamtite unazad. Probajte da razlučite koji su to bili trenuci kada ste činili nešto za što smatrate da vam je doprinosilo i da je koristilo bilo vama, bilo ljudima oko vas. A opet probajte da uhvatite moment u kome se ponašate tako da vidite da postoji potencijalni rizik iz tog vašeg ponašanja. Po vas, naravno, ili po druge ljude. Uzmite trenutak, pa ako želite zapišite i odgovore na ovu dilemu i na ovo pitanje. Hoću, dok razmišljate, da sagledate da postoji takođe i nešto što je upečatljivo u stanjima krize, a to je da među ljudima, nekako kad pogledate onako onu normalnu krivu, imate ljude koji drastično, prekomerno reaguju, pa tako sada recimo često čujem od svojih klijenata da u posljednje vreme provode puno vremena pored TV-a, gledajući vesti ili na internetu, tragajući za nekim dodatnim informacijama. Mene ovo podsjeća na još jednu fazu kroz koju smo neki od nas prošli, zavisi od uzrasta. Sećam se perioda kada sam ja bila tinejdžerka, kada su moji roditelji sedeli ispred televizora, provodili po meni u tom trenutku nerazumno mnogo vremena hvatajući vesti i sećam se sebe kako im kažem uopšte ne razumem zašto ne sednete jednom ujutru i jednom popodne ili uveče i odgledate te neke osnovne informacije, nećete čuti ništa radikalno novo u međuvremenu. Sve i da se desi nešto novo neće uticati na vaše živote 2 sata kasnije. Oni su verovatno u tom trenutku smatrali da ja idem u neku drugu krajnost i ako se očekivalo od nekog u teenage periodu da sam praktično se pravila kao da se ništa ne dešava tih 90-ih na ratištima i neko bi to možda mogao da nazove nedovoljno reagovanjem. Takođe i u ovom trenutku postoje ljudi koji odbijaju da se uopšte pozabave bilo kakvom informacijom o trenutnom stanju, praveći se da su stvari zapravo najnormalnije. Možete sigurno da prepoznate mnoge primere oko sebe. Takođe, evo, meni se u ovom trenutku dešava to da, recimo, jedem više nego što to radim inače, možda to zato što ja, za razliku od mnogih, pogotovo lekara u ovom trenutku i ljudi koji rade terenski rad, ja sedim mahom i radim od kuće, izuzev evo danas što sam došla u kancelariju, ali opet se ne može porediti moja situacija u odnosu na te druge. Dakle,
razmislite gde ste u toj normalnoj krivi. Pogledajte svoje ponašanje, vidite da li imate utisak, idete li u neku krajnost od ove dve. A ako prepoznajete nešto, probajte da opišete to sebi, da negde precizno sagledate šta je to što mislite da je prekomerno ili nedovoljno u tom vašem reagovanju, u tom vašem ponašanju. Dajem vam koji trenutak iza svoje misli. Dobro. Hajmo da pogledamo treće polje. Ovdje sam ga nazvala telesne reakcije. To je u stvari naš odgovor organizma na svoukupno naše psihofizičko stanje u nekom trenutku i na ono što nam se dešava i sad ćemo uskoro da vidimo i na to kako mi opažamo to što nam se dešava. Zapravo kad pogledamo, znate ono kad ljudi kažu ja sam emotivna osoba, ja nisam emotivna, ja sam osetljiva, ja nisam osetljiva, zapravo mi svi reagujemo. Jedino što su kod raznih ljudi različitog nivoa izraženosti te naše reakcije. Pa tako i telesne reakcije su nam nekada umerenije, nekada izraženije. I tad kad su izražene, mi ih onda postajemo svesni. Pitanje je koliko obraćamo pažnju na njih. Kako emocije, kako ponašanje, tako i telesne reakcije od nas traže nešto što se sada popularno zove mindfulness, a ja to zovem kontakt sa sobom. Taj kontakt sa sobom podrazumeva da stvarno čujemo. Ne pričamo o onom prekomernom osluškivanju svog tela koje nas može odvesti u neku drugu problematiku. Pričamo o tome da kad nas stvarno zaboli glava, kada imamo utisak da nam prosto bridi celo telo, da nas boli želudac, da nekako taj signal, tu lampicu ugledamo i da vidimo šta nam to telo poručuje. Telo nam zapravo čini uslugu što nam podsvesne neke naše i misli i aspekte koje nismo izvukli na nivo svesnosti, u stvari sa tim signalima negde ukazuje da treba da obratimo pažnju. Svi mi imamo nešto što bismo mogli da nazovemo tanak led, nešto gde smo, neki deo našeg organizma gde smo možda malo osetljiviji i gde se u stvari prvo i primeti ta naša telesna reakcija. Neki ljudi imaju izazov u vidu mučnine, bola u želucu, pojačanog rada ili usporenog rada creva, pa na taj način nekako primećuju da su u nekom posebnom psihičkom stanju. Dok drugi ljudi imaju problem sa disanjem, sa plitkim dahom i tako dalje. Puls, rad srca, krvni pritisak i neki drugi pokazatelji nam mogu biti i tekako od koristi, iako ih mi u principu uvek doživljavamo kao problem, ali oni nam mogu biti zapravo lampica koja nam signalizira nešto. Sigurno ste čuli za i doktore i psihologe koji idu čak i do kraja u svom stavu da smatraju da su svi telesni problemi i bolesti u stvari uzrokovani nekim psihološkim faktorom i onda to i nazivamo psihosomatikom. Da li ćemo se složiti sa njima da je reč o svim bolestima, da su psihosomatske, ne znam, ali ćemo se svakako složiti da smo verovatno u životu već do sada prepoznali da nas recimo zaboli glava. Mene, na primer, zaboli glava kada sam napeta. Tako da je poenta da u stvari ne dozvolimo da nam se pojavi hronična reakcija telesna, a to u stvari postaje bolest u narednom trenutku. Poenta da u stvari
reagujemo u pravo vreme i da vidimo kako u stvari možemo da upravljamo i tim aspektom, ne samo osjećanjima, ne samo svojim ponašanjem, već i svojim telesnim reakcijama. Hajmo još malo fokusa na sebe. Šta kažete? Koje telesne reakcije vam smetaju? Šta je to što prepoznajete ovih dana? Gde vam igra? Gde vam pulsira? Gde imate doživljaj ako vam dominira neka napetost? Gde ona stoji u vašem telu? Ako vam dominira neka depresivnost ili neka tuga, neko neraspoloženje, gde ga osjećate u telu? Zapišite ako želite. Vodim vas do 4. elementa, poslednjeg. Reč je o našim uverenjima. I vidite da ovde stoji da naše uverenja mogu biti racionalna i iracionalna. Šta to znači? Koja je razlika između racionalnih i iracionalnih uverenja? I šta mislite? Da li postoje ljudi koji su 100% racionalni i oni koji su 100% iracionalni? Ako imate dilemu, reći ću vam da ne postoje ni jedni ni drugi. Svi smo mi u nekim trenucima okrenuti svojim štetnim mislima i svi smo mi okrenuti, nadam se, u što većem broju slučajeva tim nekim korisnim mislima. Na kraju krajeva, da nema tih iracionalnih misli, pitanje je da li bi bilo ove civilizacije, da li bi se uopšte rađale i bebe, a kamoli neke druge stvari šašave dešavale. Ne kažem da je rađenje beba šašava, ali znate već šta nam zaljubljenost donese. No, ajmo na nekakvom primjeru da u stvari pogledamo šta je to štetna misao. Kad kažemo sebi ja moram imati kontrolu nad situacijom u kojoj se nalazim, i ako nije tako, to je onda užasno i ja to ne mogu da podnesem. Kako se ja tada osjećam? Kad pogledamo onaj krug, kako to utiče na druge elemente? Za razliku od misli koja kaže ja bih voljela da mogu sada da utičem u potpunosti na situaciju, međutim, realnost je takva da su prosto stvari izvan moje kontrole. Neke stvari u ovom trenutku utiču na moj život, a ja barem nemam potpunu kontrolu nad time. To mi se uopšte ne sviđa, to mi nimalo ne odgovara, ali to je jednostavno tako. Ovo su samo 2 varijacije na temu. Mogli bismo sada da elaboriramo raznorazne opcije u pogledu jednog iracionalnog uverenja u kome mi imamo apsolutistički zahtev da imamo kontrolu nad situacijom. Voljela bih da razmislite o svojim uverenjima, o tome gde su vam misli u odnosu na situacije ovih dana i da vidite da li hvatate sebe kako imate takva apsolutistička očekivanja od sebe ili pak od drugih ljudi, kada se pitamo kako im nije jasno da treba da se čuvaju, da treba da sede izolovani kod kuće u trenutku kad vlada koronavirusa, da negde zanemaruju, da na taj način ugrožavaju ne samo sebe, pa će tamo s druge strane doktori, sestre, farmaceuti morati da brinu o njima, tako bolesnima, već i da ugrožavaju druge ljude. Ili da imate očekivanja da se ovakve stvari ne bi smele dešavati na svetu, da ovaj svet bi morao da bude sasvim drugačije sazdan. I da takva očekivanja jednostavno nisu realna. Znači, probajte da uhvatite koliko su vaše misli u tim nekim trenucima, kada imate utisak da vam reakcije negde da vam vaše reakcije smetaju, koliko su u skladu vaše misli sa stvarnošću.
i koliko prepoznajete vezu ili pak izostaje ta veza, logička veza između onoga što biste jako voleli i onoga što se dešava. I da li skačete na zaključak, ja bih jako volela da sada mogu da provodim vreme sa svojim prijateljima uveče ili da moj rođeni brat koji ne živi ovde može da doputuje i da provodimo vreme zajedno. I sad, zato što to toliko mnogo želim, da skočim na zaključak da to onda tako mora i da bude. Tu prosto logika negde dolazi u neki čvor. Ono što je u stvari najbitnije, čak i ako ne možete da analizirajući svoje uverenja, svoje misli, negde uhvatite sve ovo, za ovo treba vežba i vežbat ćemo, ali čak i ako sve to zanemarimo, uvijek mu ostaje jedno bitno pitanje, ovo sad kako razmišljam, koliko mi to koristi ili pak da li mi šteti. Dokle god tako razmišljam, kako se osjećam, kako se ponašam, kako reaguje moje telo. Postoje tu sad i nekakvi derivati koji dodatno potpiruju vatru. To su neki dodaci u našim mislima gde mi ne samo da kažemo šta god osjećam, imam utisak da je sve ovo beznadežno, imam utisak da ćemo se svi razboleti, imam utisak i tako dalje i moralo bi sve da bude onako kako ja želim. I pošto nije tako, sad ja ne stanem čak tu, ne stavim tačku, nego kažem i pošto nije tako, ja to ne mogu da podnesem. Ili to je katastrofa. I time kao da uzmem onako pumpu za gumu, za loptu i kao da napumpam još više u stvari to svoje štetno uverenje i uverim sebe da je to stvarno katastrofa, da to što ja ne mogu da funkcionišem uobičajeno, da to negde ne može biti gore. Ono što ja često onda sa klijentima i radim, to je da im tražim da mi kažu, ok, jel postoji nešto potencijalno što može da bude gore od toga? Pa postoji. Šta? Pogledamo, pa onda stavimo neku skalu. Ako je ovo sad što na skali od 1 do 10, ako je 10 katastrofa ili užas, šta je onda to sad sledeće? Pa on kaže, aha, pa to je više od toga. Ja kažem, dobro, skala je od 1 do 10. I onda automatski nam se to nešto što smo prvobitno, oko čega smo katastrofizirali, odjednom nam se pomera na toj nekoj našoj subjektivnoj skali. Pa onda vidimo da može i još gore, pa ga još malo pomerimo ka toj nuli, koliko god podeoka možemo. Dakle, poenta je da naše misli nama mrse konce, to je loša vest. Dobra vest je da kao što smo ih nekako u nekom trenutku u životu ili trenutno iskreirali, isto tako možemo i da ih rekreiramo, da ih ponovo preispitamo, da dovedemo u pitanje sve ono oko čega želimo da napravimo promenu i razliku i da formulišemo i krenemo da se navikavamo na neke nove, konstruktivnije, racionalnije misli koje nam onda mogu doneti i neko funkcionalnije reagovanje. Kad sad pogledamo ovu priču o mislima, šta možete da uhvatite kod sebe? Koje to štetne misli prepoznajete koje vam u stvari bivaju tu negde u glavi i vrzmaju vam se i kao rezultat toga se dešava da osjećate da je vaša reakcija i prepoznajete da je vaša reakcija prekomerna ili prosto disfunkcionalna.
Ako ste zapisali, voljela bih da sada ponovo sagledamo ceo krug i da onako negde zajedno razmislimo, vidimo li tu jaku vezu između ova 4 elementa i vidimo li značaj svakog od tih elemenata. Šta ćemo da uradimo da negde sva 4 izvučemo neki viši nivo svesnosti kod sebe, da dođemo u kontakt sa sobom, sa svojim osjećanjima, sa svojim ponašanjima, sa svojim telom i sa svojim mislima. I na kraju krajeva svi smo mi i roditelji, i kolege, i prijatelji. I možda ovo može da nam pomogne i da dođemo u kontakt sa drugim ljudima, da vidimo šta je njima lakše da negde prepoznaju, da artikulišu i da možda sa nekim lakše pričamo o osjećanjima i da mu tako pomognemo, da sa nekim pričamo o mislima i da na taj način kroz nekakav razgovor odemo korak dalje. Tako da je ovo nešto što nam za ceo život može koristiti, a posebno za ovaj trenutak. Dakle, današnja namera u ovom trenutku, u ovoj sesiji mi je namera da se u stvari vežbamo u tom prepoznavanju, u tom kontaktu sa sobom. Razmislite kao, ajde da kažem, domaći zadatak, odnosno nastavite ne samo da sagledavate sve ove elemente, već i da razmišljate kroz koji od ova 4 elementa, da ne kažem kanala, imate doživljaj da biste najlakše uticali na sebe. A onda ćemo u nekom narednom momentu se vratiti na to kako možemo kroz svaki od ovih elemenata da pomognemo sebi i da učinimo sveukupnu svoju reakciju funkcionalniju. Nadam se da vam u najmanju ruku znači barem ta poruka s moje strane da naše reakcije mogu da variraju, da negde mi učestvujemo podsvesno, naravno, ali evo sad se trudimo da to radimo svesnije, da mi utičemo na to formiranje naše reakcije, iako nam na prvi mah deluje da je to u potpunosti stvar same situacije. Ja vam želim ne samo sreću, nego i zdravlje, prenajpre. Do nekog sledećeg viđenja voljela bih da razmišljate o svemu ovome. Takođe stojim na raspolaganju ako imate neko pitanje, ako imate neku sugestiju za temu koju biste voljeli da obradimo, da čujete, pišite mi slobodno, bit će mi zadovoljstvo da čujem i vaše utiske. Zbogom!